Da, Kekić, brat. Skoro ni bila dole sahrana. To zovu Sarajevo, jel što je bilo? Laks, gdje si Laks legendo? Pa bolje da igra Ligu Evrope. Jer bi i lepši zbog navijača, mislim zbog navijača. Mislim da bi bili tu konkurentni kad bi igrali Ligu Evrope. Boga mi sa nekom opet jačom u grupi Ligi šampiona, mislim da su vam male šanse. Partizan ne može dostignuti. To je Vučko već režirao, Zvezda je prva, Partizan je drugi. To će za kup taj nebitan, to što ja zovem kup Šekija Turkovića, to je smešno. Jesam Miki, ja sam tu sam, Jeromanija, Jahorina, šetnja, sutra idemo neko branje gljiva ovde, akcija neka, beremo gljive i tako. Lepo uživam, nikad mi lepše nije bilo, vjeruješ. Stanković ili Milević? Stanković tek treba da se dokaže, Milević je napravio rezultate, vidjet ću. Pa, mislim da Terzića ne interesuje, Terzića ništa ne pita. Mislim da Vučića interesuje Liga šampiona da bi se uzeo novac, a Terzić je tu da samo prosledi novac. Da se lepo obuče i da povede obezbeđenje sa sobom. Ne razumemo glodari, ko su glodari? A ne znam ko bi volio. Pa Ban Ivanović, volio bi da dođe, kako ne, bio bi pojačanje. Dobro Ivane, hvala ti puno. Gavrić ili Spiridonović? Pa vidi, ovaj Gavrić je jako talentovan, ovaj Spiridonović ima iskustva, ima većeg iskustva od Gavrića. Pa vidjet ću, meni je veći, mislim da će veću karijeru napraviti ovaj Gavrić. Pozdrav Jovane. Kataj ili Marin? Pa vidi, dok je Marin bio na vrhuncu svoje igrače karijere, sigurno Marin. Kataj je isto vrhunski igrač i vrhunski momak. Biće teško protiv Rusa. Sutra dajem neki intervju za ruske novine, za neku rusku televiziju. Ujutru rano moram da ustanem da pričam o toj utakmici, zapravo da vam kažem, ne znam, slabo znam igrače ruske reprezentacije. A dobro, to je normalno tako, oružana pratnja, znam šta pričaš, to jeste tako. To je Teza platila, Degenek i Usanić, Degenek. Slavke mi je isto blizak, ali Degenek je kvalitetni igrač. Pa mogle bi da osvoji ligu, da se namješta Zvezda bi osvojila ligu, ali meni kao zvezdašu i kao nekom časnom sportisti, fudbaleru, bivšem, bez obzira na sve, pusti nek se igra prvenstvo, pa da osvojimo titulu, da je osvojimo fudbalski, a ne na ovaj način kako osvajamo i šta radimo. Pa kako komentariše situaciju u Crnoj Gori, Da, Petar Kekić, ali mali dole što je u Sarajevu, što je ova sahrana bila, samo mi to reci. Situaciju u Crnoj Gori, pa kako, sad narod se digo, vidite sami, to više dole. Čim su krenuli na crkvu i na to je već izgubilo smisao. Ona ne bavi se toliko politikom, šta je pozadina priče Mila Đukanovića ili bilo koga, to me ne zanima, već mene isto dve stvari ne me pogodilo dole što se to dešava, to je prvo priznavanje Kosova, druga stvar je što su krenuli na crkvu. Sve ostalo da krade kako radi. Jovane, čekaj
čekaj da dođemo do Olimpijakosa. Ne ulazim, neću puno o politici da pričam, znam dosta šta se radi. Pa po meni, sad u ovoj situaciji Natko bi bolji od Kanga, nije taj kao što je bio. Mislim da ćemo tu malo da kašljucamo ovaj put sa njim. Pa ne znam da li namerno igra rukom, da li se dotle išlo, ali onaj Bradonja iz Olimpijakosa predsjednik, znam ga ja lično dugo godina, gore iz Londona još kad sam igrao. Šta će tu biti, kako će pozdrav za Šimanovce, kako će to da da ide, čekaj prvo da dođemo do Olimpijakosa. Marinakis, da. Doću da pomognem, doću u Valjevo, ko Stjepe mog brata doću. Sad je ovaj autoput napravljen, brže se iz Beograda dođe dole. Kad ti je to otvaranje škole, kad otvaraš to? To ti je promocija škole. Ma ne znam, ne razmišljamo o Ligi šampiona, uopšte ne razmišljamo o tom pravcu. Pa ne, o svim ovim što si napravi, Pantalić, Matijašević, Darko Kovačević, nemam nimalo loše mišljenje njima, samo mislim da su, što kaže Lane Gutović, praktični ljudi. To jeste, jednostavno ljudi su praktični, prihvatili su taj sistem koji funkcioniše i oni su ušli u taj sistem i oni znaju da je problem, ali neće da se bune zarad nekih svojih ličnih interesa i zarad više neke lične svoje promocije i zbog para. Ali Pantalić i Matijašević i Kovačević su jako dobri momci, divni ljudi i bez obzira oni sutra i treba da ostanu u fudbalu. Oni su tu manje bitni u celoj priči. Sad u ovom trenutku. Pa naravno, treba sačekati Omaniju da prođemo pa da vidimo za Stanović, da vidimo za Olimpijakos. O Stanoviću mogu da kažem da je vrhunski trener, moj veliki prijatelj i bit će Partizan. Mislim da se dobro stisne Partizan, da će Zvezda imati velikih sada problem sa Partizanom. Znam, pozdravim mi Vladu. Sad ću, sredinom septembra dolazim u Foču, pa ćemo da idemo. Pa toga, Zvezda 4 derbija, tako se i namesti, to nema. Preuzet ćemo Ovku ako Bog da. A preuzet ćemo Ovku kad dođe nova vlast u Beogradu. Imamo obećanje od ljudi koji već spremeni da dođu na vlast da ćemo Ovku stavimo na budžet grada Beograda i da ćemo da Ovku vratimo na staze koje zaslužuje. To je prevashodno moj sportski cilj i da okupim stare Ovkovce igrače koji su igrali da napravimo od Ovku Beograda klub, da bude konkurent Zvezdi i Partizanu. Njegoš Petrović odličan igrač. Znam ga još iz rada, pravo dete, odličan igrač. Pa na Njegošu mu najviše može Zvezda da uzme, na našim klincima, Njegošu i tako našoj deci. Kao što je uzimao, u ostalo, koji stranac je negde otišao da se zaradilo. Slađana, pozdravljam te puno. Pa nije što Partizan prodaje igrače, traže 17 miliona. Zato što
zato što Partizan ima kvalitet, ima dva, tri pojedinca koja su toliko, to im je tržišta cena, nema tu šta da traže, da ne traže. Zna se cena za Sadika, zna se cena za ovog, za onog, zna se cena za Degeneka, zna se, nema tu šta ko da traži, da ne traži. To je tako u fudbalu, tržišta cena postoji. Sa nogom me oduševio prijatno. Ne mogu da grešim dušu, sa nogom me prijatno oduševio i mnogo će značiti u Zvezdinoj igri. Pogotovo u toj tradiciji napada kad igramo sa jednim zadnjim veznim, gdje je on taj neki zadnji vezni, a u paru sa nekim, kao u nekom defanzivnoj soluciji sa dva zadnja vezna, mislim da će tu da se gubi, da će Dekid ima tu problem sa njim. Može Stanović da popravi Partizan jako dobro. Jesam, Benjamin, igrao sam Benjamin, tjedna došao u Portsmouth, divan dečko. Završit ćemo dres, završit ćemo. Pojačanje dovodi Terza. Pa kako mi se čini kad taj sad, kako da ti kažem, još je rano, tek nisu ni krenule ozbiljne utakmice, ovo što dođu ovi kome su davali ovi golove, ovo 4-5-0, to da se, ali bez obzira kad taj je vrhunski igrač. Ovka Zvezda 2-6, ja se ne sjećam te utakmice. Može. Kataj ili Ben? Pa za Kataj. Ne može pitanje koliko ovaj Kanga može više. Samo Vučić, Kokeza i Trdić jedan drugom decu vređali sad. Vučko ih za uši uhvatio, stavi ih za sto i ajmo ruka ruci. Ti će to im jednom kad opali šamar, postavit će drugi opet. Doći će njima i kralj. Pa što znam, Kadu, Milad Jestrović, Miljaš je igrao vrhunski. Ne može bez špica. Za koliko sam igrao tad u Lovki, za koliko novca? 50.000 maraka da sam po sezoni. Tad je Lovka bilo ozbiljan klub. Pa nema to veze da li igra Ligu šampiona. Zvezda igrala Ligu šampiona pa smo bili veće za punjenje. Zato nam je pala cena. Da smo igrali Ligu Evrope kod Milojevića s onom ekipom, Zvezda bi prodala 5-6 igrača, nadomestila bi ceo novac taj koji je zaradila Lige šampiona. Vidi, sad me pitaš za to 2015-16. Zovka vodila 2-0. Ne vjerujem da bi se radila ta utakmica na to što me pitate. Ja nisam tad bio ni u fudbalu, sam igrao, ali da se radilo na taj račun da ide 2-0 pa da ide drugo povreme, ovi daju 6. Pa moguće s ovima i moguće sve. 7 plus da se igralo i da je neko lovu stavio sigurno. Ali mislim da Zvezda tad, ko je predsjednik bio, pa moguće, tad da je moguće, sve moguće. Pa mislim da je trebao ti za dug Zvezde preko 80 milijuna eura. Samo što ne smije da se javno objavi dug. Stvari ne mislim i znam. Pa da, Mičko, to verovatno se radilo. To se radilo. Ako je bilo iz dva, pa to je svakog vikenda ti je tako. Imaš 8 ekipa koji to rade. Šta je to ništa nije.
Ti se uhvatiš za 2016. Evo ti prošlo kolo, pa ja ću ti 5 utakmica kažem. Pa kladionice su nam došle glave. Kladionice su uništile fudbal generalno, pogotovo ovdje u regionu. Zato što pa nemoj, odgovorit ću opet, kladionice su uništile fudbal, više niko ne pita kakav je fudbal, da li se igra pošteno ili ne, ali sve se svodi na to da se igra kladionica, niko ne pita da li ima negdje dobar fudbaler, da li su puni stadioni, da li će neko da uživa u fudbalu, već samo šta da se stavi na kladionicu. Pa nećemo bankrotirati, ali pitali ste me za dug sad, kako šta. A ovaj drugi mi pitao, pozdrav da neke, da pomišljam, Tezi možda više Zvezda, pa nema šta, Terzić je tu film, Vučićev koji tu radi, sedi, sluša šta mu se kaže, on je tu maneken sa obezbeđenjem, kad legne lova da se prosledi na kome treba i to je to. Frenton Salas smešan bio fudbaler, iskreno. Molina je bio solidan, a to je bio možda najbolji stranac koji ima Zvezda. Pa neće Zvezdu Terza toliko sjebati koliko sistem koji je napravljen. Vale vrhunski trener. Sistem koji je napravljen da se tako to radi sa Zvezdom. Tu Terza uzima svoj deo kolača, ali sve sa vrha. Mišljenje o Borjanu. Po Borjanu odličan golman u vrhu u životnoj formi. Ne znam ga lično, ali čuo sam da je dobar momak, da je dobar. Pa u rangiranju, pa zato što je sujeta kokezina takva da kogo se suprotstavi bi na bilo koji način bude eliminisan. Fudbalski savez je po statutu odvojeno svih statuta mogu da radi što ga hoće. Ne razumem ovo, bot Stankela, to ne, stvarno izvini. Ko sabotira? Pa sabotira grad, grad neće da, grad mora da stane za rekonstrukciju omladinskog stadiona, jer ako država nestane, neće niko svoj novac privatni da ulaže. Mislim da je dug Ofke oko 6 miliona eura. Pa ne bi, ja nisam za to. I da Deki ne uđemo ni u Ligu Evrope, mislim da je Deki zadužio Zvezdu i treba mu dati šansu sad do koje mere to će ići dalje. Ne razmišljam o tome, ne želim uopšte da razmišljam, želim da razmišljam da ćemo ući i da ćemo da igramo dobro sa Dekim, da ćemo da ostvarimo dobre rezultate. Pa o Dejanu Andjusu šta mislim? Mislim da je iskren čovjek, otvoren i vidim da se sad izmirio sa Vučićem i da mu je Vučko isto dao neki, neću pričam, to neću, da ga je Vučko smirio sa nekim dugovima sad, tako da su sad opet prijatelji. A Andjus ga je izmislio, Andjus ga je doveo u SNS stranku. Pa zato što nisam znao fudbalsku nostalgiju, nisam znao stanje u našem fudbalu, da je ovako. Nisam čak znao da je ovako stanje u našem fudbalu dok se nisam počeo baviti trenerskim poslom. Iskreno vam kažem. Nemam problem uopšte da kažem, da odgovorim na svako pitanje. Da nešto mislite da uvrćem, da lažem, da petljam, da sam... Znači, na svako pitanje mogu da iskreno odgovorim. Ja dok nisam bio trener Žarkova i Smedereva, dok nisam ušao malo dublje u fudbal i video šta se radi, nisam znao da to dotle ovo ide. Željko Pantiću, to ona iz Partizanovac, što možemo mladiti ovako kao ja, pa nije, vidite, on nimalo nije glup frajer. On dosta priča o istini isto. Mislim da dosta većinu govori istinu, samo što ga zazdaši ne vole i komentarišu kako komentarišu. Pa verovatno im gledaju i Partizanovac i Kolodaka, ali on nije nimalo glup frajer.
Nisam nikad, prvo da ti odgovorim na pitanje, vidim da si ubačen, da me pitaš iz nekog razloga, ja platu Crvene zvezde ne primam. Ja sam jedini fudbaler Crvene zvezde u istoriji kluba koji je oprostio Zvezdi 360.000 eura. Tako da slobodno tom što ti rekao da me pitaš, evo da ti odgovorim. 360.000 eura sam oprostio dug Zvezde. Vlad Živadinović, to je jedna, njegov vreme je prošlo, jedan gospodin, Beograđanin, stari, mangu gospodin, ali mislim da kao trenera da je malo prerasto, što se kaže, taj trenerski, trenerski, tako. Ne, nisam rekao za tebe fudbalsku nostalgiju, nisam rekao za tebe, već me pitao ovdje, ja nešto me pitao, teo pribam platu Zvezdi to. Pitao me na platnom spisku sve ćeš tražiti površicu, jest, i treba da mi daju povišicu, treba da imam povišicu, treba da imam platu mesečno, svaki mesec po 2-3 hiljade eura koliko sam zadužio Zvezdu. A oprostio sam Zvezdi 360.000 eura. Tako da dođi kod mene na platni spisak, taj što te poslao da mi pišeš, daj ću ti ja 300 eura da ne pišeš više majki, nego dosadan si. Ne znam to kako treba da stoji. Ne znam, sine Stozniću, kad će se mijenjati Meštak, znam da je katastrofa i da je tamo od Ofke su napravili ruinu. Super, doktore. Kako ne bi bilo dobro da uđemo onda u ovo što više klubova u Evropi, to je bilo super. Pa ne, ovo su mlađe generacije, nisam sa nekim tu u dobrim odnosima, a s Degenekom recimo popijem kafu često, vidim se sa njim. Pa jeste, dodali smo trenersku poziciju Ofki i da budem predsjednik kluba i sportski direktor još pre jedno 2-3 godine, ali situacija u Ofki je takva da jednostavno to me ne zanima u ovom trenutku. Na koji način vidim rekonstrukciju srpskog fudbala? Pa fudbalska sablja, pohapsiti sve što treba da pohapsite gore ove lopave, kad dođe do smene vlasti, od sudijske organizacije krenuti do ovih funkcionera, tako da to je to. I napraviti fudbalsku sablju i da se napravi jednostavno neki red i da se dovede naš fudbal na nivo na koji se služi ova situacija. Iz razgovora sa svim trenerima koji su sad, da kažem, na funkcijama u klubovima i sa starom gardom trenera, situacija nikad nije bila ovaka kao što je sada. Ne znam stvarno Vuka Kostić, svina. Glumac, ne znam. Pa ne znam, Messi, slabo ti ja to Messi, pratim tamo, da li će da ide, da li neće. Sve je marketing, lako nam je za Messi, šta ćemo sa Zvezdom i sa našim futbolom. Pa Mičko, naće se, ćeš da kažeš moram li Ćorku? Moraš. Pa kako nije namestio to, namestio 6 titula, kako nije namestio. Ko što sad radi Zvezda, tako je radio Partizan 6 godina, šta se tu ima? Možda Vučko da neku titulu i ovima pred izbore malo da ih smiri, ali teško, boga. Sve što je Partizan radio 6 godina, sad smo mi zajahali, sad mi jašemo koliko će traje, ne znam. Markoviću, jaj. Mare, zovite dole prema dođi, a ne može se gleda sad ovo korona i ovo. Žarkova, je li bila prijateljska sa Žarkom? Jeste.
devojčice, moja devojčice. Prijateljska, znam da je bila prijateljska gore. Ništa, pozdravljam vas, Aci Kristiću. Pa dobar čovjek, divan čovjek, dobar trener. Ne znam šta je sad sa njim, gdje je se deo. Gdje je, šta je. Pixi, pozdravljam te puno. Ne smisla da se igra nema, ali se mora igrati. Pa oko privatizacije klubova to ne znam po kom metodu bi to išlo, ali verovatno će doći i do toga jednog dana. Hvala ti, Mare, puno, mnogo si učinio. Evo viš ovi SNS. U Žarkovom bilo dobro. Prvi trenerski posao, neka moja trenersko iskustvo iz Žarkovo, iz Smederevo, od januara hoću opet idem da radim negde, ili čak da budem pomoćnik nekom ozbiljnom treneru, da učim, da se usavršavam, tako da polako idem uzlaznom putanjom. I da li je Krstođević zaslužio veću šansu Zvezdi? Ja njega ne poznajem, vidim da ga svi hvale. Treba vremena malo da ih se on sazri kao igrač, ali ja mu želim da, naravno, našoj djeci, ja sam više za to da naša djeca više igraju nego stranci, ali i da naprave veće karijere. Tako da Krstoviću stvarno želim puno uspjeha. Slobodni ste, pa znam, Mare, uzimam tebi Pixija sad u javnom. Ne, imao sam ponudu Crne Gore i Bosne da idem da radim. Pa da kažem s ozbiljnim klubovima, sa solidnim klubovima, ali ne poznajem dovoljno fudbal ni u Bosni ni u Crnoj Gori da bi se upuštao u neku avanturu. Još sam mlad kao trener, neiskusan, nemam dovoljno iskustva da bi se tako brzo adaptirao na novu zemlju. Hoću još da se usavršavam u Srbiji, da li to bili klubovi Super lige, Prve lige, uopšte mi nije bitno ni finansijski, samo želim da učim i od naših trenera koji imamo vrhunske i da napredem polako. Omiljeni derbi, bilo ih je puno. Ove sve što sam igrao smo dobili. Pa, Lala ima bratića i ovog Šarca i već dugo radi sa njima. Lala je moj veliki prijatelj, ovim putem ga i pozdravljam. Lala je dokazao da je pravi trener i da stvarno mu želim puno uspjeha. Pa, stadion Smederevo je jedan najlepši stadion na Srbiji. Stadion Smederevo je jedan najlepši stadion u Srbiji, međutim zapušten je. I grad je napustio fudbalski klub, svi su digli ruke od tog kluba. To je po meni jedan klub koji treba da se vrati u vrh fudbala zajedno sa AFK Beogradom. Pa kako, da objasniti postaje profesionalni trener? Profesionalni trener se postaje moja trenirati na C, B, A licencu, pa na profi, uz mnogo finansijskog odricanja i samo ta konstrukcija od upadanja doći do te profi licence jako teška. Tako da malo su to pojačali, vidim i cijene su digli finansijski, to je sve. C, B, A, kogod upiše te A, B, C licence, svi će ih položiti koliko god. Bitno je da se finansijski uplaćuje i da, ajde, razumem tu i savez tu da se, malo im i ovi 4 miliona i 300 što su dobili u UEFA, pa ne daju niko. U stvari prosledili su pola već, da nekad neću da kažem kome. Pozdravljam vas sve.
spavanje